pokušala da se izvuče. U sinoćnoj emisiji stari zadrugari pitaju i između ostalog Luka Belić postavio pitanje upućeno Jeleni Pešić kome bi dala prednost Mensuru ili Marku gledajući fizički izgled, pitao je Belić. Ninjo i Markinjo, skroz su dva različita tipa. Marko je ono više muškarac, starog kova, dok za Mensurom sigurno lude tinejdžerke. Ne mogu da ocenim baš je razlika, ne mogu da poredim. Mogu da sastavim, da uzmem nešto od jednog, nešto od drugog. Iskreno, meni i najlepše u kući izgledaju Mensur, Marko, Stefan. Ni sa jednim, ni sa drugim se ne bih smeškala u klubu, nisi mi na prvu wow, ali volim ih obojicu, pričala je Jelena. Ako nas voliš podjednako, zamerio je Mensur. Mensur mi je reality brat, a Marko drug, dodale Pešićeva. Jelena, ti si moja drugarica, reci Marko, to ni ništa strašno, kudila ju je Mimo Živković. Ali Mensur i meni odlično izgleda, pravdala se Jelena. Svi znamo da je to Marko, zamerala je Živkovićeva. Odlično izgleda Mensur, odlično izgleda Marko. Evo Markova glava, Mensurovo telo, odabrala je Jelena. Ovdje se bira čoveka, ne dvoglava žirafa, zamerio je Mić.